Ono što je mene iskreno jako iznenadilo je bila situacija da je vas, mislim, uvredio, isprozivao, kako da to ćemo da nazovemo, Mladenović, koji je direktor, ako se ne varam, Zvezdine omladinske škole, pogona, šta on ima tu, mislim, čime se on pojavio, zbog čega? Pa znate kako, vidite, ja Mladenovića ne gledam ozbiljno. On je jedan tu, pa, bukvalno, on je tu niko ništa. Sad ja da komentarišem Mladenovića, nema potrebe da ga komentarišem, niti je on, niti se on nešto pita u omladinskoj školi, niti on tu, on njega su postavili, i zato što sam ja bio zaposlen u omladinskoj školi, ponisno do omladinske škole mora nešto da kaže novinarima za mene, kako ja ne dolazim na stadion, kako primam neku platu, kako, mislim, on je to morao po nekom defolu kao direktor omladinske škole da nešto kaže protiv mene. Razumete, a Mladenović je tu jedan, da kažem, tu zaposlen čovjek, u omladinsku školu vodi Nikola Jelić i Nikola Jelić se pita sve u omladinskoj školi, tako da Mladenović je dobar momak, čestit momak, porodičan čovjek, tu je, on tu pliva samo, on nema nikakvog uticaja, ni bilo tu ni u Zvezdi, ni bilo gdje. Njega su isturili tu da kaže, eto, zato što se po defo vodi kao direktor omladinske škole, šta se, mora je neko nešto da kaže. Tako da, to mi je smešno. Ja da ulazim u raspravu s Mladenovićem, što ga je zvao Terzin PR da meni odgovori, kao oni prvo taj, to saopštenje koje su napravili, ružno je što su ga napravili protiv mene. Prvo, ja sam zvezdaš. Zvezda je više moja nego svih njih tamo što sad sede. Ja sam jedini fudbaler. Ja sam jedini fudbaler. Jedini čovek u Zvezdi, možda čak od postojanja kluba, koji je oprostio Zvezdi najveći dug. Ja sam oprostio Zvezdi blizu 400.000 eura novca. Blizu 400.000 eura novca. Nijedna režimska novina, nijedne novine ne žele to da napišu. I sad, na primjer, kad vi otvorite sutra novine, pročitat ćete kako Koroman napada Zvezdu, kako Koroman ovo, ja nikad nisam napao Zvezdu. Ja Zvezdu nisam napao, zato što ja Zvezdu napadam, ne mogu da napadnem kad je Zvezda moja. Zvezda je moja, nije njihova. Oni su trenutno tu još koliko, ne znam, nije. Evo, vidjet ćemo još malo i već. Onda su spominjali su neku moju platu, 50, pazite, 50.000 dinara, ja primam neku platu tu na tu Zvezdi, tu i Kurta i Murta prima tu platu, to se ne zna ko je na platnom spisku. Ja to nisam ni podizao, meni to stajalo, to išao taj radni odnos, bilo mi bitno zbog osiguranja, zbog zdravstvenog osiguranja dece, zbog nekog radnog staža. I sam ja to tražio, meni, čak sam im rekao, meni to ne treba, ukinite, samo mi ostavite da mi ide neki radni staž, taj neki minimalac mi ostavite, uopšte nisam. Oni su brže bolje raskinuli ugovor, mene je ocrnili kao da sam ne znam šta, kako primam neku masnu platu. A niko nije hteo da objavi koliko sam novca objavio, oprostio Zvezdi kad je Zvezda, kad su nam struju isključivali na stadion. Struju nam isključe na stadion. A ja vam tvrdim, postoji dokumentacija i za svake reči koje kažem ja stojim. Da sam oprostio Zvezdi blizu 400.000 eura. I oni mene sad prozivaju za 30.000 dinara. Za 30.000 dinara. Ja i ne znam, ja te pare, ne znam da su mi bazi, ne znam gde su te pare. A vam govorim, dokle se, šta ja ljudi, dokle se služe i šta rade. Jednostavno. I ne bi, pazite, ne bi više da komentarišem Zvezdu, zato što sam završio i obećao sam svojim nekim prijateljima tu da neću da komentarišem Zvezdu, da vodim prstom u oko, ipak je Zvezda moja, kogod da je vodi, nek je vodi. Rekao sam ja svoje šta mislim kako je vodi, znaju svi kako je vode, šta je vode i šta se radi oko transfera igrača i toliko toga znam da mi je muka i ne bih hteo da komentarišem i niti idem pravo da vam kažem tamo na stadion dok su ti neki određeni ljudi sad na stadionu, tako da me ne zanima više to. Zvezda je moj klub, neću nikad normalno da kažem bilo šta protiv Zvezde. Ja i kad sam govorio sam protiv ljudi koji vode Zvezdu, nisam govorio nikad protiv Zvezde. Ja i dan danas normalno ću navijam za Zvezdu, pa ja imam dete 9 godina, treniram u Zvezdi. Dete od 9 godina
ide svaku utakmicu Zvezde, gleda sa mlađom mojom čerkom, skida se dgo, navija, ide oče na sebe da ga vodim. To nema nikakve veze, ja samo pričam o poslovanju, jednom nepravilnom poslovanju, ali to je tako danas, sutra će biti bolje i Bože moj.